I ja hoću da vam kažem da kakve god reforme da preduzimamo, šta god da se zbiva, dragi prijatelji, imajte u vidu jednu stvar koju vam garantujem. Penzioneri će biti poslednji u čija će prava bilo ko smeti da dira u državi. Bolje s naše grbače da se skida sve što može, a penzionerima nema šta da se uzima. Na vama je da odlučite da li ljudi koje birate mogu te probleme da rešavaju. Ja verujem da je Aleksandar Vučić taj čovek koji te probleme može da rešava. Na predstojećim izborima uz Srpsku naprednu stranku biće oni koji veruju u reforme i napredak Srbije. Udruženim snagama možemo brže ostvariti ovaj cilj. Sa nama je lider Socijaldemokratske partije Srbije, Rasim Ljajić. Dragi prijatelji, ja neću dugo govoriti, ali dugujem veliku zahvalnost svima vama na podršci koju ste nam pružili tokom ove kampanje. Imali smo najbrojnije, najposećenije skupove na kojima se nisu čule ružne reči, skupove na kojima smo govorili o sebi, a ne o drugima. To je vaša zahvalnost, to je vaš doprinos ovoj kampanji, vaš doprinos ovoj pobedi. Takođe, mi smo juče imali skup na kome su prisustvovali penzioneri, najbrojniji skup. Nikada na jednom mestu nije bilo više penzionera nego juče u Hariju Pinki u Zemunu. Ti ljudi su došli jer su prepoznali da ova koalicija i budući premijer Aleksandar Vučić jedino može da štiti njihove interese. Takođe, dugujemo zahvalnost i svima onima koji nisu na našoj listi, ali su dali podršku i Aleksandru Vučiću i svim koalicionim partnerima. Tu su i malinari, Udruženje malinara iz Srbije. Podršku su nam dali izbeglice, interno raseljena lica, Udruženje osoba sa invaliditetom, sindikati, Udruženje krajišnika iz Novog Sada. Dakle, svi oni koji veruju da zajedno možemo da gradimo bolju budućnost. I naši protivnici kažu, vama odgovara da bude mala izlaznost jer tako vi pobeđujete. Ne, nama odgovara da svaki građanin Srbije izađe u nedelju, da glasa na ovim izborima. I ja sam siguran da će se to dogoditi. I dragi prijatelji, zato iz inata izađite u što većem broju. Izađite da ta pobjeda bude ubedljiva, da ta pobjeda ne može ničim biti osporena. Glasajte za to da Aleksandar Vučić bude premijer, glasajte za broj 1, za budućnost u koju verujemo. Hvala vam. Svom snagom u reforme. Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo. Dobar dan. Generalni direktor Kolubare i ja da sam Šta očekujete? Imamo i omladinu, i penzionere, svi su pak, svi su uz nas. Kako se očekivanje? Dobro radimo, da kažem, aktivno se radi na terenu, dosta toga ide... Sedemo negde tu? Hoćemo ovde pogledati. Koliko imovine fond ima po Srbiji? Da se ta imovina takođe stavi u funkciju. Taj fond mora da ojača. Finansijski da ojača, da ima manje zahvate iz budžeta, da bi se obezbedile penzije redovne. Znači ono što mi garantujemo, da će te penzije biti redovne. Mi ne možemo obećavamo sad da će, ne znam, naredne godine te penzije se poveća značajno. Dok se ekonomija ne oporavi. Nema smenjivanja penzija. Nema smenjivanja penzija, znači redovno ti penzije će biti obezbeđene i gledamo šansu, znači svaku šansu da vidimo da prvo smanjimo sivu ekonomiju, da ljudi uplaćuju doprinose,
da bi onda mogli da razmišljamo i o nekom povećanju tih penzija. I druga je stvar ove zdravstvene usluge, da obezbedimo banjsko lečenje za penzionere, da vidimo ove rehabilitacione centre koji su u katastrofalnom stanju, da omogućimo bar godišnje 20.000 penzionera da mogu da idu u tim centrima koji su vlasništvo na kraju krajeva fonda. I da vam kažem, znači, ovo što je Bata malo pre rekao, ko može da zaštiti realno penzionere? Može na koje neječi. Onaj koje neječi može da štiti penzionere ili da štiti ovaj fond. Pa jeste sad, sviđalo si ne sviđalo, tako je uvek. Uvek bilo. Pa možemo da plaćamo koliko god hoćemo, ako nema ko da... Ako nema ko da vas sluša. More ministri imali neke šanse da vam... Jer su svesni penzioneri Blaca da ih samo Srpska napredna stranka i koalicija oko Srpske napredne stranke. Oni penzioneri koji nisu u PUPS-u, a ima ih 90% nisu u PUPS-u, oni su snapni. Dobar je to procent. Ma više ih ima. Dobar je to procent. 90% nisu u PUPS-u, nisu organizovani. Evo ga predsjednik udruženja vidi tamo. Neka kaže... Nije PUPS-a. I on je član PUPS-a. Ali on može da vam da te podatke. A ja bolje znam nego... Predsjedniče, koga će vas sad predsjedniče? One koji su iskreno se založili da vam se ne smanjuje penzije ili oni koji vas lažu? Predsjedniče, znate da je samo Aleksandar Vučić bio taj koji je kod MMF-a rekao ne da se penzionerima smanjuje penzije. Eto, ja sam sad mekše rekao. Imali smo sastanak u Beogradu sa njim, Simić, što je general.